O nebu i zvezdama. Mama! Ko se s tobom
recite mi sada, šta je to najlepše? Lepi su leptiri, lep je svaki svet. Život što živimo, on je ceo lep. A najlepši je osmeh jedne divne dame. To je blagi osmeh moje drage mame. Joj, mila mama, to je za tvoj dan. Neka ti bude osmi, najljepši cvet.
učila me lake, druga bi me branila, kad me mama kara i čitala umesto mene iz bukvara. I Bagdan bi sa mnom igrala se treća i igra što ih se iz detinjstva seća. Bravo. Thank you.
našim odrastanjem. Ona su nam isto tako važne, skoro kao mama i tata. Ima ništa nije teško da nam učine ili pruže i stalno se sa nama budu. Uvek sam se drugari pitala šta će mi dobro tetko. Dobro tetko uvek možete da prepoznate po veličini njene tašne, a u njoj su papiri, olovke, sitan novac za dečje tomate, najlepše bombone, papirne maramice, pištaljke, lastiš i još mnogo toga. Dobra tetka zaslužuje dobar glas i titul. Ona se ne čudi kada nas ugleda i kaže kako si porastao. Ona neće pomenuti tati kako sam udala u prodavnici. Dobra tetka uvek pomogne oko domaćeg zadatka i odigra jednu partiju društvenih igara, čak i ako joj se oči sklapaju od umora. Dobra tetka zna kad nam je potreban poljubac i čista maramica. Ma kada nas pretvori miš, a kada nam guli slona, kada nam peva, a kada nam sluša. Pa drugari, tetki će nas oduševiti i zanaditi u pravom trenutku. Oni ispunjavaju prostor koji niko drugi ne može da ispuni. U mom rodnom gradu, pored jedne reke, meni su svi dragi, a najviše tetke. Imam ih i s mamine i s tatine. Svi su mnogo dobri, a nemaju mame. Od rođenja njihova me zimica sam bila i zato sam uvek dobro prolazila. Pa tako u školi kad sam dobar džak, igrača kad zbog kiše dobijem pun džak. Ne bih dao tetke mi za ceo svet, volim ih najviše i imam ih svi. Naša učiteljica Slava Osimar, one su naše dobre mame. Moja nas uče o svemu same i nježnim glasom nas mole, učite deco, budite bolje. Bezih lica, nježne blage, to su naše učiteljice drage. Da, moja učiteljica je dobra, kao mama i mnogo se trudi da radi sa nama. Znanje nam daje sebe na slijedi, eh, koliko to vrijedi. Zato sa pravom se može reći, bez učiteljice, znanje se ne može steći. Neka sva deca sveta, neka svi ljudi sveta, neka sve mame, bake, tetke, učiteljice, sve žene sveta, žive hiljadu leta. Nadam se da ste uživali u programu kao i mi da smo pripremali ovaj mali poklon za vas. Zahvaljujemo se što ste došli i još jednom vam čestitamo 8. mart, Dan žena. Srećni smo što postojite, što nas čuvate i toliko volite. Zajedno sa drugarima iz naše škole,